Dobrodošli na kanal. Prijavite se. Klik na subscribe. Voditelj Milan Milošević najavio zadrugarima da će emisija Pretres nedelje biti prekinuta zbog tehničkih problema, a Marko Miljković otišao je do svoje devojke Lune u pub, koja se tamo osamila jer nije želela da staje na čiju stranu u sukobu. Luna je spomenula Marku fanove, a Miljković je počeo da urla na nju i da razbije stvari po kući. "Mrš bre pičko jedna, da ti dam ja fanove", govorio je Marko. "Kako ti nije sramota", uzvratila je Luna. Gagi je došao da vidi što se dešava sa Lunom, a Marko mu se u prolazu izvinio. "Sad okreće na mene, ne razume dve rečenice. Izvini Gagi", rekao je Marko, pa mu je kasnije u dnevnoj sobi dodao: "Neću da čujem reč fan uopšte", poručio je Marko. Kod Lune je došao lepi Mića, koji je Luni rekao: Moja Luna, slomljen si to. Moraš da pričaš sa majkom", savjetovao ju je Mića. "Ne moram, bit ću najgora ćerka i devojka", odgovorila je Luna.